Rus, Ukrajinac i Srbin. I došla 2009. 7. januar i kažu pustili Rusi gas, a Ukrajinci ne daju. A Srbin kaže idem ja do Mađarske da uzem gas. A Mađari kažu nemamo šta ti damo. A Srbin kaže uzam se usej svoje kljuse. Padaju zvezde, ti se ne gnezde, trebaš da imaš veze, a da ne živiš bez veze. Dok padaju zvezde, Rusi se gnezde, trebaš da imaš veze, a da nemaš gasa, živiš bez veze. Padaju zvezde, ptice se gnezde, trebaš da imaš veze, a da ne živiš bez veze. Pam, pararara, nemoj da budeš sam, idemo u Evropu, tamo imam punu torbu, a ne da imam praznu torbu i da živim teško. Padaju zvezde, ptice se ovdje gnezde, trebaš da živiš sa vezom, a ne sa bezvezom. Zimi je hladno, leti je toplo, nema gasa iz Rusije. Znaš da će nam Rusija, treba nam Ukrajina. Nekad je bio Sovjetski savez, a sada se rasparčalo sve unatraške. Neću da kupim baške, kupit ću šampona. Dok zvezde padaju, ljudi se nadaju, neki propadaju, a neki žive bogato u Americi, neki žive na Staro Sajmište, neki žive u Bajatu, brate, neko radi na Budubljaku, a neko hoda po mraku, neko nema struje, neko nema grejanje kao sada, ali sada kiša pada, a na Kopaoniku pada sneg, brate. Ne bi ništa dao, ne bi dao jednu Srbiju ni za 1000 Amerika. Ne treba mi dolar, treba mi dinar koji je vredan i u duši neću da budem bedan, nego broj sam jedan. Živeti prirodno, nemoj da gledaš na dno, gledaj u nebo, jer tamo je Bog, si s lica mi mog. Samo ljubav može da pobedi, samo čovek može da se ubedi da ljubav je jeftina, ali sve drugo je skupo. Čovek treba da voli svoj život,
i svoga druga, da, nahrani da ne bude tuga. Voli svoga druga kao državu, poštuj zakon, ne kradi, ne ubi, ne svedoči lažno bližnjega svoga. 10 Božjih zapovesti slušaj, a ne sada đavo da te kuša. Nemoj da kradeš, jer onda nećeš mirno spavati, nego ćeš u CZ odmarati. A baš tamo nije lepo ovo. Ja sam ti lepo rekao, nemoj da kradeš. Nemoj da kradeš. Nemoj krasti, jer ćeš skupo od okopasti ćeš se povrediti i posle nećeš vrediti sebi i komšiji. Budi Jedi pravi koji voli sve ljude i ne želi na nacije. Ne modeliš ljude na debele i siromašne i sve. Svi su isti, samo dele ljude na lopove i na poštene. Tako. Svi moram budemo u jednoj stranci, zove se život. Život, za treba se borimo za život svakog čoveka, ali bori se prvo za svoj život. Ne mrzi sebe da voliš da bi voleo druge. I nemoj da umreš od tuge. Nemoj da umreš od tuge. Nemoj da umreš pored pruge. Jer nemoj da voliš žene druge. Voli samo jednu. E da, bio na pijaci Luka i Paradajz i došao mušterija da kupi kod seljaka Paradajz i Luka i mu kaže, dajte mi ovaj Paradajz i Luka i mu sve spakovao i sve, a i ostao jedan Paradajz. A Paradajz mu kaže, a što nisi mene kupio, ja sam sam ostao na tezgi.